Gledate emisiju Hipokrat, ja sam Suzana Ubura. Tema ove emisije jeste aktualni trenutak u opštoj bolnici u Jagodini. A ko bi mogao o tome da nam priča nego čovjek koji, možemo da kažemo, 24 sata brine o tome kako sve izgleda u opštoj bolnici u Jagodini, pomoćnik direktora ove bolnice, dr. Vladimir Nedeljković, koji je inače i načelnik službe urgentne medicine opšte bolnice u Jagodini. Dobrodošli, doktore. Izdvojili ste vreme da nam, rekla sam, 24 sata. To je nešto, vi ste na poslu lekar, ali ste kod kući i neko ko razmišlja o tome kako ta bolnica treba da radi. A šta je aktuelni trenutak kada je opšta bolnica u Jagodini u pitanju? Prvo, hvala vam na lepim rečima, ali ja sam siguran da postoji i puno ljudi u opštoj bolnici Jagodini u Domu zdravlja koji razmišljaju na sličan način kao i ja. Ne bi ja preuzimao na sebe tolike kredite, ali sigurno da godi ta vaša najava i da motiviše da u buduće budemo još više u službi građana. Ono što je najaktuelnije dešavanje je sigurno da je trenutno spajanje ovih ustanova koje je na redu uz jedinstveni zdravstveni centar nešto o čemu se najviše priča. Trenutno su opšta bolnica Jagodina i Dom zdravlja dve odvojene zdravstvene ustanove koje se bore za svoje mesto u sistemu zdravstvene zaštite u toj tržišnoj utakmici da što više pacijenata privuku, da opravdaju svoje postojanje, da zaposle svoje kadrove na pravi način i da budu konkurentni u uslovima koje današnje sistem zdravstvene zaštite od njih traži. Reforma zdravstva je predvidela da se ukrupnjava broj ustanova, tako da formiranje zdravstvenih centara je jedan od prvih koraka u tom procesu, a sa ciljem da se obezbedi bolja organizacija kvaliteta zdravstvene zaštite i pružanja, a takođe i lakše rukovođenje i finansiranje od strane države. Bolnica kao deo zdravstvenog sistema je takođe i deo sistema gradskih institucija. Ovako uspešan grad koji vode sposobni ljudi sigurno zaslužuje jak zdravstveni centar. Zato što ovaj grad postaje perspektivno mesto za život i za zasnivanje porodice, tako da i ti građani žele da ostanu u njemu, a samim tim žele da budu adekvatno zdravstveno zbrinuti. Ja sam više puta razgovarao sa nekim privrednim subjektima koji su kao odgovorni menadžeri rukovodioci prepoznali takođe karakter važnosti zbivanja u jačanju i podršci funkcionisanju zdravstvenih ustanova i doma zdravlja i opšte bolnice, zato što osjećaju tu društvenu odgovornost, jer bolje zdravlje njihovih zaposlenih dovodi do povećane produktivnosti posla, takođe do jačanja osjećaja sigurnosti tih ljudi da ostanu na aktuelnim radnim mestima. Osim radno sposobnog stanovništva, naša bolnica sigurno da poseban akcenat baca i na preventivno delovanje kod razvoja i lečenja u pedijatrijskoj grani medicine, znači dece i omladine, što je takođe jedan od bitnih faktora kojima se mi bavimo, a naravno nikako ne smemo da zaboravimo ni stariju populaciju, naše penzionere, koji takođe zaslužuju mnogo pažnje. U suštini cilj ovog mog gostovanja i emisije je da građani dobiju tačnu informaciju o trenutnom stanju u kome se naša ustanova nalazi i procene perspektivnost koju naš zdravstveni centar svakako da poseduje. To je moja želja da prenesem građanima. Eto to. Rekli ste da građani zaslužuju, to ste baš rekli, adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Da bi imali adekvatnu zdravstvenu zaštitu, to znači da treba da imaju adekvatne ustanove, opštu bolnicu i dom zdravlja, odnosno zdravstvene ustanove, ali i kadar. Kakva je kadrovska struktura kada je opšta bolnica u pitanju? Da li ste vi zadovoljni? Pa ja sam svakako zadovoljan, naravno uvek ima prostora za bolje i to se jednu bolnicu čine kadar, odnosno ljudi, ljudski resursi sa svojim znanjima i kvalifikacijama, a takođe i opremljenost. Što se tiče kadra, u opštoj bolnici Jagodina nosioci posla su uglavnom lekari u zrelim godinama, imamo
malo veći prag starosnu granicu. Mi smo napravili jedan kvalitetan presek, odnosno analizu u smislu desetogodišnjeg plana stručnog usavršavanja, koji je jasno pokazao da je potrebno hitno podmladiti kadar i uspeli smo u jednoj akciji, zahvaljujući velikoj podršci Ministarstva zdravlja i ministra Zlatibora Lončara, da dobijemo veći broj specijalizacija u odsutnom trenutku, tako da ta smena generacija koja je svakako neminovna bude što bezbolnija, a pritom da specijalizacije koje dodeljujemo budu logične i u skladu sa potrebama, da ne gomilamo određene specijalnosti koje nisu potrebne, nego da prepoznamo šta je to što je građanima potrebno. Jedan od primera je i vraćanje odseka urologije kao dela hirurgije, gde smo odabrali dva mlada kvalitetna lekara i čoveka da budu specijalizanti urologije, jer smo izgubili taj odsek odlaskom lekara u inostranstvo, neminovnim tim stručnim migracijama, i nadam se da za koju godinu budemo jači i u tom smislu. Kad je u pitanju kadar, te naše potrebe, mi tačno znamo koje su potrebe, znači imamo, potrebna je jaka hirurgija koju sada imamo, mi smo dodelili 6 specijalizacija ljudima koji su vični, koji su prepoznati od strane naših sadašnjih vodećih stručnjaka, imamo odlične hirurgije, imamo sada u opticu laparoskopska kolorektalna hirurgija sa doktorom Mihajlovim i doktorom Živkovićem, imamo vaskularnu hirurgiju sa doktorom Markom Todorovićem i još nekolicinu hirurga koji su iskusni i stari vukovi u svojoj oblasti, a ove mlade snage koje dolaze sa VMA, sa stručnog usavršavanja iz Kragujevca, sa VMA i tako dalje, oni trebaju da donesu još veći boljitak i da unaprede i samu hirurgiju. Osim hirurgije, takođe mogu da kažem da je interno odeljenje bitno pojačano većim brojem specijalizacija. Ja bih u nekom kasnijem periodu vama i pročitao koje su specijalizacije dodeljene, ali interno odeljenje takođe treba jačati. Trenutno je situacija teška na kardiologiji, gde imamo 3 vrsna kardiologa, ali treba stići i da uradiš i ambulantu i bolnički, da lečiš pacijente i konsultacije i sve ono što svakodnevni posao lekara specijalista nosi, ali sam siguran da će to u dogledno vreme i vrlo skoro ići pravim putem, jer smo dodelili skoro 10 novih specijalizacija iz interne medicine, a ne planiramo tu da ne stanemo. Takođe, mi imamo i 2 endokrinologa koji su vrsni stručnjaci u svojoj oblasti, imamo doktore na gastrooceku, takozvan oceku gastroenterologije, koji takođe svojim kvalitetom sve više prikuplja pacijente iz Jagodine i okoline. Tako da i interno odeljenje svakako se vraća u igru, tako kažem, malo u nekom sportskom maniru. Što se tiče ginekologije, ginekologija prati razvoj nataliteta koji Jagodina kao sedište okruga i kao perspektivan grad posjeduje. Mi imamo ubedljivo najveći broj porođaja, nadamo se da će to da se vrati na neke stare grane. Tako da je i ginekologija grana na kojoj smo mislili. Takođe imamo nekoliko mladih lekara koji su odlični u svojoj oblasti, koji već sad na specijalizaciji pokušavaju da ovladaju određenim veštinama iz laparoskopske i bilo koje druge kategorije, koja će svakako biti na usluzi našim damama, majkama, sestrama, komšinicama. Tako da, pomenuo sam urologiju, zatim imamo neurologiju, bitno ojačanu i osjetno, koja u saradnji sa radiologijom i dijagnostičkom opremom koja je stigla u našu bolnicu može da dovede do
smanjenja smrtnosti od moždanih udara na način da se u našoj ustanovi u dogledno vreme rade i trombektomije i trombolitička terapija, odnosno da se rešavaju moždani udarovi kao što se to radi u tercijnim ustanovama, a takođe imali smo i sastanke sa lekarima iz Kliničkog centra Kragujevac koji su se povezali sa nama u takozvanoj toj telemedicini, da mi putem novih tehnologija možemo da pošaljamo podatke u Kragujevac, dobijemo informaciju, imamo stručnu ekipu koja to prati i ljude rešavamo u najskorijem roku, imamo dobru putnu mrežu, blizu smo kliničkog centra, tako da to svakako povećava šansu ljudima da prežive. Zatim, pomenuo bih, ne bih zaboravio i radiologiju koja je pojačana i kadrovima, imat ćemo uskoro 7 generacijski sličnih mladih lekara koji ovladavaju najnovijim sistemima vizualne dijagnostike i skenera. Nadam se u budućnosti možda naša želja dođemo i do opreme kao što je nuklearna magnetna rezonanca, ali ne bih bio baš bombastičan, to je na nivou želje, ali svakako da ti novi lekari ovladavaju time i na specijalizacijama. I ovo je dovoljno, reći ću vam posle da šta smo uradili po tom pitanju, u smislu jačanja dijagnostike. Zatim imamo dva patologa vrsna, imamo farmaceute, imamo oftalmološki odsek pojačan, ORL, te urgentnu službu. Znači, od tih mladih lekara i ljudi koji su sad na specijalizaciji, očekujemo da donesu najnovije i najsvežije znanja iz svojih oblasti, a takođe da se povežu sa svojim mentorima na fakultetima kako bi to sve bilo za dobrobit naših korisnika zdravstvene zaštite. Iskoristio bih samo još jedan trenutak tu da kažem, kad sam već pomenuo i tako dalje, da bolnicu ne čine samo lekari, specijalisti i lekari, nego svakako da jednu bolnicu čine i viši i srednji medicinski kadar, medicinske sestre i tehničari koji nose jedan ogroman teret posla i velika su podrška lekarima kao nosiocima aktivnosti. Zatim nikako ne bih zaboravio i tehničku službu, službu održavanja koje svakodnevno imaju određene potrebe za poboljšanjem uslova, vozače saniteta, radnike u upravi i administraciji, IT stručnjake, farmaceute, službu obezbeđenja, službu ishrane bolesnika sa kuhinjom i na kraju, ali ne i najmanje važno, službu za održavanje čistoće i higijene. Ja se stvarno, bilo bi mi žao da nekog zaboravim, ali... Eto tako radi pomoćnik direktora, bez obzira na to što je lekar, pomene sve one koji su važni za život. To su sve ljudi koji čine jednu bolest. Eto, takvo je stanje trenutno u kadru. Radite na tome da pružite pravu uslugu svojim pacijentima, vašim sugrađanima, osluškujete njihove potrebe, ali znate kao lekar šta je potrebno jednoj zdravstvenoj ustanovi i samim tim sve ove specijalizacije koje ste pomenuli, od neurologije, urologije, sve sam vas pažljivo slušala, vrlo su značajne za u budućnosti radi postavljanja prave dijagnostike. Ali da bi jedan lekar radio onako kako treba, potrebna je i neka opremljenost bolnice. U jednom momentu ste to pomenuli. Jeste li vi kao lekar zadovoljni kako je opremljena bolnica? Pa svakako da mi posjedujemo minimum potrebne opreme za spašavanje života i za usklađenost sa našim zahtevima, ali mi takođe i znamo da to može puno bolje. Opet, može bolje. Može i Ministarstvo zdravlja ima sluha o tome. Nadam se da će u buduće da bude to, da kažem, još jače izraženo, ali evo pomenuo bih sad u aktualnom trenutku da smo mi dobili dva aparata. Pre par dana smo pustili u rad taj dugo očekivani skener koji je aktualna tema u gradu kao kompjuterizowana tomografija, a da je taj skener, da je drugi skener došao kao donacija Svetske banke, takođe su privedeni kraju radovi u infrastrukturnom regulisanju prostora i obezbeđenju uslova, a skener je takođe stigao, taj drugi, i očekujemo da i on dobije licencu koja je potrebna za rad kao uslov za puštanje skenera,
a to je, nadam se, sada olakšano, jer mi smo dobili tu novu tehnologiju puštanja prvog skenera i očekujem da uz ove lekare koji pristignu mi imamo još jače dijagnostičke kapacitete. Sa dva skenera imamo sasvim dovoljno mogućnosti da se izrazimo kao stručnjaci. Naravno, skener ne može da bude presudno sredstvo bez znanja i nekih prethodnih stvari. To bih zbog gledalca malo pojasnio. Znači, ne ide svaki pacijent na skener jer on nosi svoje rizike u smislu zračenja i takođe gubitka nekog dragocenog vremena ako se suviše ljudi optereti na skeneru. Odnosno, ali je veoma važno da kažem da mi imamo jako dobru ultrazvučnu dijagnostiku i radiološku samu rentgen dijagnostiku, da je u našu ustanovu stiže još jedan novi rentgen aparat, a bit će tu i nekih iznenađenja. Ja očekujem da stigne i mamograf u nekoj perspektivi i mislim da je potrebno i za ovako kvalitetne laparoskopske procedure koje također trudimo se i ovladavamo, već su krenuli da rade naši hirurzi i ginekolozi, da očekujemo i dobru opremu iz oblasti laparoskopske hirurgije, takozvane laparoskopske stubove. Anestezijološki aparati su oni su novi, imamo veliki broj respiratora koji su nam ostali još iz perioda ovog velikog pritiska koji smo imali zbog COVID-a. Tako da, što se tiče opreme, slažem se sa vašom konstatacijom da je veoma važna i mislim da možemo da budemo i u toj sferi veoma zadovoljni. Kad govorimo o lekarima, specijalizacijama, opremi, ja pretpostavljam da imate i neki možda približan broj pacijenata ili usluga koje je obavila vaša ustanova, vaši lekari, ne znam, za neki određeni period, ako imate neke podatke, da kažem, eto, gledaocima, ko sve dolazi i koliko ljudi dođe u naše zdravstvene ustanove, opštu bolnicu. Pa ovako, ja sam tu pripremio neke brojeve, znači statistike, izveštaje koje svakodnevno pratimo. U periodu od početka ove godine do današnjeg dana, mi smo obavili, samo sekundu, 94.867 pregleda lekara specijalista. Zatim, od početka godine. U istom periodu naša laboratorija je imala ukupno 80.021 pacijenta, od toga iz COVID ambulante 16.141 i mi uslužno radimo i za Dom zdravlja u Rekovcu 1.361 pacijenta smo obradili, iz Despotovca takođe 376, a odrađeno je ukupno čak 985.919 analiza. To je u periodu od početka godine. Što se tiče statistike operacija u hiruškim granama, obavljeno je u istom periodu 860 operacija, a pruženo je 1.129.913 usluga pacijentima. Što se tiče hospitalizovanih i bolničkih lečenih lica, ukupno smo lečili, imali smo 4.859 epizoda bolesti, znači ljudi koji su bili na bolničkom lečenju, sa ukupno 22.741 danom hospitalizacije. Trudimo se da dani hospitalizacije budu što kraći, jer je to jedan od indikatora kvaliteta. Zbog nekih organizacionih stvari u vreme COVID-a mi smo to malo produžili i to je razlog zašto ljudi ne leže dan ili dva ranije, ali zato što smo morali da delujemo na izolaciju pacijenata, odnosno da čekamo rezultate PCR testiranja, pa su ljudi zbog smanjenja rizika prilikom pripreme za operaciju tako da je ležali na odeljenjima, pa su se produžili dani hospitalizacije. To je bio naš svestan menadžerski rizik za to, ali svakako da nije bitno uticao na naše ocene u radu. Tako da, to su neki brojevi koje sam želeo da vam prezentujem. To je, bolnica trenutno ima nešto ispod
znači 150 lekara specijalista i ti lekari su ravnomerno rasporedili svoj posao u zavisnosti od svojih specijalnosti, ali sigurno da svaka služba je bilo ambulantnog ili stacionog tipa radi punim kapacitetima. Pomenuli ste COVID i vaš rad u vreme COVID-a, morali ste nekako malo i drugačije da radite. Pa ajde da evo, otprilike sada i kažem nešto, aktuelna epidemijska situacija u mnogome uticala na život građana pa i zdravstvenih radnika. I čini se da ste vi svi skupa, zahvaljujući toj nekoj dobroj organizaciji, uspeli da odolite svim izazovima koji jesu bili veliki. Da se osvrnemo malo samo na taj period, ne moramo dugo, mnogo o tome pričamo, na taj period tih 7 talasa, evo dobro, možda tih prvih 5-6, sad je 7. talas pri kraju. Dolazi nam osmi. Ja lično smatram da je dobro da se osvrnemo na to, da ne bi se previše upuštali kao lekar, da ne bi, da se prisetimo šta smo sve preživjeli svi zajedno. Jer nisu samo zdravstveni radnici bili opterećeni, mi volimo da pričamo to sebi, ali cijela populacija, cijelo društvo je bilo opterećeno ne samo fizički, nego i psihički i time. A posljedice COVID-a i post-COVID sindromi još nisu dovoljno ni razjašnjeni šta sve, koje su komplikacije ljudi imali nakon preležanih COVID-a. Jedan od ljudi koji imao čast da preleži srednje tešku formu sam bio i ja lično. Na početku, ali znam šta to nosi. Međutim, današnje stanje je puno bolje, ljudi su se dosta i privikli, mi smo valjda kao nacija i sposobni da trpimo taj pritisak, privikavamo se na razne stvari, pa eto tako i na COVID. Ja sam siguran da to sve ide u nekom pozitivnom pravcu, mada slušajući najave ima nekih i pesimističkih predviđanja, ali ja ne bih... Uglavnom su optimistične, doktor, mi čitamo samo ono optimistične. Ja nikada ne bih širio, to sam tijela da kažem, slažem se sa vama, nikada ne bih širio pesimizam. Mislim da je zdravstveni sistem spreman, da isprati sve moguće izazove iz te oblasti, da imamo već dovoljno znanja i iskustva sa tim i da prenesem građanima da imaju poverenje u to. Trenutno na snazi jedan protokol koji govori o tome da ukoliko je potrebno se pacijenti leče, oni se leče u bolnicama koje su izgrađene za to od strane države. Naša bolnica koja prima naše pacijente, koja je zadužena za prijem građana iz Pomorskog okruga, je COVID bolnica u Kruševcu, mada imamo i lepo iskustvo sa COVID bolnicom u Batajnici, moram da kažem. Veoma bitno da kažem da su lekari opšte bolnice Jagodina participirali u radu COVID bolnica, da su trenutno par kolega rade u COVID bolnici Kruševac kao ispomoć, da smo mi u najteže vreme radili i pomagali kad je bila teška situacija u Novom Pazaru, zatim u COVID bolnici u Batajnici i naši, ne samo lekari, nego i naši tehničari su bili i u kliničkom centru Zemun, a također pomagali smo i preuzimavši i pacijente kada je bilo to potrebno, kada su neki drugi zdravstveni centri bili u problemu. Na našu sreću, a ja želim da kažem i zahvaljujući nekoj našoj dobroj organizaciji, mi nismo imali ni jednu organizaciju jedinicu, odnosno službu koja je ispala iz ritma za vreme COVID-a. Znači, ni jedna služba opšte bolnice Jagodina nije prestala sa radom tokom COVID-a, a imali smo zaražene radnike, naravno, i naši brojevi su također tu impozantni. Evo, tu bih pohvalio COVID ambulantu koja radi u sklopu Doma zdravlja i te lekare koji su stvarno lavovski deo posla iznili na svojim plećima i njihova organizacija je bila veoma sinhronizowana sa opštom bolnicom Jagodina, jer su oni učestvovali u tome to je malo duži period, evo da kažem da je u periodu u poslednje 2 godine, od 1.10. do 2020. do danas, pregledano 130.767 ljudi u COVID ambulanti Doma zdravlja, ukupno testirano 93.810 ljudi, od kojih je pozitivno 24.925, a u bolnici je ukupno hospitalizovano 3.021 pacijent.
procenat poslatih ljudi u tercijarnu ustanovu, znači višeg nivoja COVID bolnice, je ispod 2%. Znači, COVID ambulanta doma zdravlja, čestitke za lekare doma zdravlja i hvala za odličnu saradnju s opštom bolnicom Jagodina koja ih je pomagala u smislu mikrobiološke diagnostike, uzimanja briseva, radiološke diagnostike, snimanja rentgena i laboratorijskog testiranja. Naravno i lekari naši, pre svega pneumoftiziolozi, pulmolozi, internisti, ali i svi lekari opšte bolnice Jagodina, odnosno ne svi, preterao sam, mnogi koji su uzeli učešće po ispomoći u dežurstvima u COVID stacionaru, a određeni lekari, posebno iz ambulante i mlađi lekari su učestvovali pri pregledu kod sprovođenja aktivne imunizacije, odnosno vakcinacije. Tako da, prilikom osvrta na COVID, svakako mogu da izrazim zadovoljstvo radom i opšte bolnice Jagodina, koja, vi znate da nema infektivno odeljenje, ali je i bez toga obezbedila uslove i dobre izolacije i mislim da su pritisci koje smo nosili bili veliki i da smo se uspešno nosili sa tim. Rekao bi još jedan broj, a to je da smo mi u jednom trenutku lečili 120, jedna kriva, jedan plato je bio na 120 pacijenata u našoj bolnici kada nismo imali priliku da pošaljamo pacijenta nigde, kada je cela Srbija bila, da kažem, zaptivena, blokirana slučajeva, naša bolnica je lečila 120 pacijenata, a, na primjer, kapacitet COVID bolnice u Kruševcu je 450 ljudi, pa vi sad izvucite sami pouku, odnosno zaključak. Velike brojke, velike cifre bile su, znači, i širom Srbije znamo kakva je bila situacija od vanrednog stanja pa nadalje. Sedmi talas jeste pri kraju, a COVID danas, kada je opšta bolnica u pitanju, COVID ambulante i dalje radi, jer tako i to radi, je potrebno. Radi COVID ambulante. Mera moramo da se pridržavamo. Pa naravno, kod nas su na snazi i dalje te važeće mere zaštite, da. A to je ta famozna maska, ali veoma bitna, pogotovo u ustanovi kakva je zdravstvena, to je dom zdravlja i bolnica, strogo se pridržavamo i zakonska regulativa nalaže u to da je maska obavezna, ta distanca i, da kažem, jedna izolacija. Ljudi već su naučili da žive sa tim i odgovorno se ponašaju, u slučajevi jesu lakši, ali opet opreza nikad na odmet. Jeste li organizovani ste i dalje? Da. COVID postoji. Na isti način, samo što je razlika što ne lečimo bolnički ljude, nego šaljamo u slučaju da je čovek sa nekim posebnim oboljenjima ili nekim, nosi u sebi više faktora rizika, pridruženim bolestima, mi takve ljude šaljamo za COVID bolnicu u Kruševac. Moram da kažem još jedan detalj tu, a to je da smo mi kao bolnica uspešno organizovali i dečiji COVID, znači to je veoma važno, naša pedijatrijska služba i doma zdravlja, dečiji dispanzer i školski dispanzer i pedijatrijsko odeljenje su takođe imali svoje smernice i procedure i takođe su tu deca zbrinjavana na pravi način. U jednom trenutku je bilo više pacijenata iz pedijatrijske populacije. Mali broj dece je upućen u ustanove višeg nivoa u smislu COVID-a. Takođe, mi smo ostvarili uslove i kod nas je porađano više žena i pregledano trudnica, znači koje su COVID pozitivne, tako da mislim da i u tom smislu smo položili ispit. U suštini, u jednom rezimeu mogu da kažem da je bolnica, vi sami možete da odete tamo i da se uverite kada na ulazu vidite da ima punkt gde je zdravstveni radnik sad u ovom trenutku izmeri temperaturu i dezinfikuje ruke, ali i upozori na nošenje maske, a u nekim mnogim trenucima je tu bilo i mnogo većih zaduženja, pa je bilo trebalo organizovati na koji način da se doture, ajde da kažem, dopreme lekovi pacijentima na odeljenju, jer smo mi zabranjivali posete normalno, ali i kretanje. Imali smo jasne procedure u okviru naše zdravstvene ustanove da sprečimo gomilanje zdravstvenih radnika, da mi smo preduzimali mere da
Čak kontrolišemo kontakte zaposlenih, pa smo udaljavali sa posla i ljude koji su bili sa visokim faktorom rizika da ne dođemo u poziciju da se veći broj zarazi, a to smo radili bez pardona i mislim da smo zbog toga bili i jako uspešni. Ipak i sve zdravstvenih radnika je preovladala. Jedna COVID je bio jedna prilika da se kolektiv ponaša odgovorno, a takođe da se izmešaju zdravstveni radnici iz različitih organizacionih celina i da bude jedna saradnja na jednom visokom nivou. To je bilo psihofizički teško, ali to je deo našeg posla i mi svakako nismo od toga bežali, niti ćemo bežati za bilo koji zdravstveni izazov koji je pred nama. Rekla sam, zdravstveni izazovi koji su uopšte COVID kao izazov za sve građane i za vas kao i vi ste građani, samo što morate da se bavite ljudima koji jesu imali COVID i bili bolesni, imali još neke bolesti. A koji su to još zdravstveni izazovi sem COVID-a aktuelni? Pa znate šta, mi smo učili školu za to i položili zakletvu za to, tako da ja stvarno sam jedan od one grupe zdravstvenih radnika koje to tako shvata. Znači, to je naš posao i tako mora. Što kaže u narodu, takva tura. Tako da svakako ne bi puno trošio reči na to, to je naša obaveza radna i nema govora. Međutim, Drugi zdravstveni izazovi svakako da postoje. Oni su postojali i za vreme COVID-a. Znači, tad je trebalo sve organizovati. To je bio jedan dodatni izazov. Nije bilo bitno samo organizovati COVID, nego je bilo bitno da se što više situacija zbrine, jer ljudi su se razboljevali i od drugih bolesti i tokom COVID-a. Kako to uskladiti u aktualnom trenutku? Pogotovo je bilo par meseci veoma kritičnih kada je bilo mnogo, mnogo teško organizovati odnose sa ustanovama sa višeg nivoa. Ne zato što oni nisu želeli to, nego zato što su i sami imali velike probleme u još većoj meri nego i mi, naša bolnica. Ali mislim da je država imala veliki udeo u tome i da je rukovodstvo i države, a je posebno Ministarstva zdravlja, mnoge bitne stvari učinila da se taj put olakša i da zdravstveni radnici lakše obavljaju svoj posao. Takođe, osim države u ovom gradu, o potrebama opšte bolnice i doma zdravlja je jako brinula lokalna samouprava, koja je u svakom trenutku bila uz svoju bolnicu i uz dom zdravlja, dopremajući sve potrebne resurse koje je mogla iz njihovog domena, od dezinfekcije ulica i do pomoći oko organizacije onih, videli ste ispred doma zdravlja, vidljivi su nenastrešnice, to su mini kućice gde su pacijenti mogli da se zbrinu kada je bilo vetrovito, kišovito i tako da. A videli ste različite slike po Srbiji gde nije bilo kao u našem gradu. Zatim je lokalna samouprava imala veoma mnogo sluha da nam šalje ispomoći u ljudskoj snazi kada smo to od njih zahtevali. I još bi mogao da navedem mnoge primere kada su u svakom trenutku bili za nas. A oni su bili tu, imali smo priliku da ih vidimo kao saveznike i zajedno sa Ministarstvom zdravlja da pomognu nama koji smo stručni iz te oblasti da svoj posao obavimo na pravi način. Kada pričamo o tim izazovima post-Covid-a, malo pre sam pomenuo da su se danas pojavila i mnoga post-Covid stanja, odnosno komplikacije koje pogađaju različite sisteme organa, da li to moždani udari, srčani udari ili različite druge manifestacije. Imamo porast i psihijatrijskih komplikacija nakon Covid-a sa
anksioznim stanjama, zebnjama, čak i psihotičnim reakcijama, ali svakako da na prvo mesto bi tu naveo porast maligniteta, odnosno tu takozvanu epidemiju malignih bolesti koja je u svetu raširena u jednoj, nažalost, ogromnoj meri, i COVID je tu maskirao kako stvari stoje, odnosno usporio mogućnost dijagnostike maligniteta, ali na to smo obraćali posebno pažnju i borili se sa tim. Tako da je to jedan od najvećih izazova koje u današnje vreme imamo. Imamo odličnu službu onkologije sa doktorkom Mihajlović na čelu, a dodeljene su i dve specijalizacije iz internističke onkologije, prateći upravo taj trend, koje, što je, mislim, jedan od važnijih poteza koje je rukovodstvo bolnice učinilo. Imamo dve mlade doktorke koje sa puno empatije prilaze aktualnoj toj problematici, i mogu i da se pohvalim da smo uskakali i pomagali ustanovama iz okoline kada je bilo potrebno. Znači da se zbrinu ti pacijenti. Mada bih tu mogao i da pohvalim i saradnju sa bolnicama u Ćupriji, posebno Paraćina, koji su uvek bili tu za međusobnu ispomoć oko pacijenata onkoloških. Zatim, bolnica Ćuprija nam je puno pomagala i hvala im na tome u trenucima kada za mnoge stvari koje su iz njihovog domena. Oni su u ovom trenutku možda i malo veći centar, a posebno iz oblasti radiološke dijagnostike, skenera, i bolnica Paraćin nam je pomagala kada smo zahtevali od nje iz više oblasti, tako da mislim da je to pravi put, i da zdravstveni radnici trebaju međusobno da pomažu, ne samo u tehničkom smislu, nego i znanjem i iskustvom. U tom smislu je ta saradnja veoma značajna. Da, mislim da je mnogo značajna, i mislim da je veoma bitno da sujeta ne prevlada, koja neki put ume da bude izražena. Ja to pričam, ja sam iz te branše, tako da mi nije... Nije me sramota to da pričam, ali definitivno je da je ipak kolegijalnost i organizovanost na pravom nivou, i da će protokoli rešavanja pacijenata i međusobna saradnja koja je postavljena kao temelj baš u uslovima COVID-a i teških infekcija biti nastavljena, a sve naravno na zadovoljstvo i dobrobit stanovništva kao krajnjih korisnika naših usluga i zdravstvenih osiguranika. Osim maligniteta i post-COVID-a, pitali ste me za izazove. Ja bih, tu postoji na primjer i određena lista čekanja iz različitih oblasti, je posebno iz ortopedije. Pohvalio bih ortopediju Opšte bolnice Jagodina, koja je sve učinila u poslednje vreme da te liste čekanja budu skraćene maksimalno, iako je veliki broj pacijenata odrađen. Naše brojke su impozantne iz oblasti ortopedije, tako da mislim da upoređujući sa brojem lekara, izvršioca i nekih drugih zdravstvenih centara, možemo i tekako se dičimo tim ljudima, jer oni ne rade samo listu čekanja za kukove, nego i traumatizme koji su nisu više vezani za godišnje doba. Uglavnom je to u zimskom periodu, ali verujte mi, porast saobraćajnog traumatizma je veliki, tako da naša ortopedija ima pune ruke posla. Sad sam sam sebi dao šlagvort, ali saobraćajni traumatizam je isto izražen zato što smo mi bolnica povezana sa koridorom 10 i često imamo te slučaje. To je posebno izraženo u oblasti kojom ja rukovodim, odnosno urgentnom službom, i mislim da je i tu puno učinjeno na organizaciji takvih stvari, što kroz hitnu pomoć doma zdravlja, a takođe i kroz službu urgentne medicine,
ali nešto kasnije bi možda rekao o tome malo više. Evo, kad ispričate to, dali ste mi šlagvor da posle mi pričate kao lekar i načelnik. Dobro, hvala vam puno. Rekao bih samo da od ovih izazova još bih naveo da je porast incidence moždanih udara na snazi i srčanih udara, što ukazuje na to da treba što više raditi i na preventivi, znači u savjetovanju, u načinu života, uzimanju lekova, pravilnoj ishrani i tako. To su sve izazovi koji čekaju te iste zdravstvene radnike koji su odradili i period COVID pandemije, ali mašina ide dalje. Jel možemo sad o tom šlagvortu? Pričali ste mi kao pomoćni direktor, izneli zaista zavidne podatke koje su vaši lekari i vaša ustanova uspeli da iznesu tokom COVID-a ili za poslednjih godinu dana, ili rekli ste od oktobra pa do recimo sad kada je COVID u pitanju. Samo lekari specijalisti su, rekli ste, u poslednjih godinu dana imali 94.867 pregleda, to je zavidan broj. Ali kao lekar i načelnik službe urgentne medicine, recite nam nešto i o toj službi, koja stanja dolaze, sem ovoga što ste pomenuli, saobraćenje. Pa tu dolaze sva hitna stanja u medicini, ali ne bih volio da zvučim neskromno, ali ipak je služba urgentne medicine mesto na kome provodim najviše vremena i u čijim sam se tu ste stasali. Da, eto da ja kažem. Uslugama i najviše borio. Sa zadovoljstvom velikim želeo bih večeras da kažem da služba urgentne medicine je jedna veoma vredna i radna služba koja je ogledalo rada i prijema pacijenta u opštu bolnicu, gde se multidisciplinarno zajedno sa našim lekarima, starim dežurnim specijalistima donose delikatne odluke, da je tu mešavina između iskusnih lekara i mladih lekara, da tu stasuju mladi lekari kao regrutni centar, takođe i tehničari, mislim, urađeno je puno da to bude mesto gde će mladi lekar da počne karijeru, a bez obzira gde je na kraju završi. I imamo ogroman broj lekara koji su stasali na našem odeljenju, a takođe i ostali sa nama u izuzetno prijatnim i prijateljskim kontaktima, i mislim da je služba urgentne medicine jedna služba koja je prihvatala i u vreme COVID-a bilo takozvana COVID ambulanta naše stacionarne ustanove, jer su mnoge procedure prolazile kroz službu urgentne medicine i tu su bila ulazna vrata, što je na određeni posao dodavalo i dodatne obaveze, ali mi smo to stoički izdržali i izneli. Ja bih pozdravio moj kolektiv ovom prilikom i poručujem da će morati tako da nastavi u buduće. Što se tiče jednog podatka, posebno sam ponosan da služba urgentne medicine za par godina, ajde da kažemo za 3 godine, će da ima 8 lekara specijalista urgentne medicine. To je u borbi za poziciju na nacionalnom nivou lekara urgentne medicine, a znam pouzdano prema kontaktima iz svoje branše i kolegama i ministarstva i komore, znam sigurno da to može da bude, da je mesto i uloga lekara specijalista urgentne medicine postaje sve bitnija i važnija. Tako da mi sa tim brojem specijalista, mi imamo veći broj specijalista urgentne medicine nego veći zdravstveni centri, i siguran sam da je to mnogo važan podatak, i nadam se da će u budućem periodu, kada prevlada svest o važnosti te službe i biti obezbeđeni bolji infrastrukturni uslovi za rad tih lekara, siguran sam u to da će to biti već u doglednom periodu. Prema najavama u slučaju adaptacije, rekonstrukcije, odnosno izgradnje
bolnice Jagodina, znači bitno mesto bit će i stvaranje novog prijemno-urgentnog bloka, gde će na pravi način da se leče multidisciplinarno i najteži slučajevi. U okviru službe urgentne medicine rade i takozvani transportni timovi koji obezbeđuju da kvalifikovano osoblje stručno utrenirano isprati pacijenta do ustanova višeg nivoa zdravstvene zaštite tercijalnih, znači da li je to Beograd, Kragujevac, VMA, Niš, gde god, i takođe da vrati pacijenta sa lečenja iz tih ustanova u našu bolnicu. Ovo je siguran podatak, mislim, koliko moje saznanja daleko sežu, da ustanove sekundarnog nivoa nemaju organizovane transportne timove kao što ima opšta bolnica Jagodina. I sve je ustrojeno, u urgentnoj službi je ustrojeno sve kako od početka, od prijema pacijenta. Pa ne bih se složio. Nije. Jeste ustrojeno, ali ne bih ja baš toliko hvalio. Mi pacijenti, recimo, sa nekim ko, kad dođemo, zna se, ne može da se ulazi, zna se tačno ko dolazi, kad dolazi. Lekari specijalisti moraju da dođu da pregledaju pacijenta, bar je nama takav utisak, a vi kao načelnik biste rekli možda malo drugačije. Pa hvala vam na tom utisku, ali na tom procesu mora svakodnevno se radi. I ne bi ja, mislim, ja sam se zahvalio, ne bi bile ni ovakve ocene urgentne službe da nije ljudi koji vide, i naš je utisak takav. Ja vam govorim kao neko ko je bio. Nadam se da će mnogi od njih da gledaju ovu emisiju i da im to prija i da ih motiviše za dalji rad. A takođe mislim da svako od nas treba da pođe od sebe, kako bi se osjećao da neko njegov uđe u zdravstvenu ustanovu i da neko njegov bude drugačije primljen. Ima tu puno procesa za napredovanje, ali tu sam ja da ih podsjetim. Tako da nadam se, a ima mladih kolega koji slično razmišljaju, voleo sam uvek da u sebe imam jake karaktere, imam ih i volim da čujem njihovo mišljenje, i verujte mi, želim da svima poručim sada da svi negde dobiju jednu moju preporuku i savet da trebaju tako da razmišljaju, da to ispunjava ljude, jer mi smo tu zbog korisnika zdravstvene zaštite i želimo da to ljudima bude bolje. To je naša životna misija i siguran sam da svi zaposleni u opštoj bolnici Jagodine, domu zdravlja, žele isto. Tako da ako svi tako razmišljaju, onda će i poverenje građana biti na najvišem nivou i onda će i ustanova da ima veći integritet. To je jedan proces na kome treba svakodnevno da se radi. Pričali ste malo pre kada ste govorili o COVID-u i o tome kako je sve bilo organizovano i u saradnji sa drugim ustanovama i lokalnom samoupravom u gradu. Je moralo sve tako da bude, da bi funkcionisalo, tako je bilo svugde u Srbiji. Ja sam malo prepomenuo šta je uradilo Ministarstvo zdravlja za našu ustanovu sa brojem specijalizacija, ali posebnu zahvalnost i zadovoljstvo bih istakao bih lokalnu samoupravu na čelu sa našim predsjednikom Skupštine Draganom Markovićem Palmom, koji vodi računa o zdravstvenim radnicima iz ove dve bolnice koje pripadaju ovom gradu, znači, a takođe je pokazao mnogo puta šta misli o zdravstvenim radnicima na nacionalnom nivou. Bio sam nekoliko puta u prilici da to lično vidim kada su zdravstveni radnici dobijali priliku da idu na putovanja u informativne svrhe, da vide kako funkcioniše bolnica u Beču, velike klinički centri, takođe i u Grčkoj i na još par mesta, a takođe je lokalna samouprava našla način i da oda počast, odnosno da izrazi zahvalnost za sve što su zdravstveni radnici učinili u proteklom periodu, najviše se odnosi na COVID pandemiju, ali i na sve ostalo, pa su zdravstveni radnici bili
u prilici da posete neke destinacije kao što su destinacije u Egiptu, Hurgada, Sharm el Sheikh, takođe i u Paraliji, pomenuo sam malo pre i Beč, tako da je lokalna samouprava znala da pokaže šta misli o svojim zdravstvenim radnicima. Lično sam bio u prilici da razgovaram sa kolegama iz drugih zdravstvenih ustanova, a to je i svrha verovatno takvih putovanja da... Razmena iskustva. Jeste. Da ih pitam šta misle o tome kako lokalna samouprava grada Jagodine razmišlja o zdravstvenim radnicima, i mogu da vam kažem da malo je reći da su reči hvale u pitanju, nego da sam video i određenu dozu, ajde da kažem, malo bi možda zvučalo i grubo, ali da kažem ljubomore na to što neko drugi tako ne razmišlja. Ne bih voleo da umanjim učinke nikog, ali je jasan i vidljiv učinak ove vlasti prema zdravstvenim radnicima uopšte, i ne samo zdravstvenim radnicima. Ja sam bio u prilici takođe da budem i član određenih delegacija u kome sam video da se to odnosi ne samo na zdravstvene radnike, nego i na ljude iz različitih branši. Ne bih sad bio u prilici da ih ja nabrajam sve, ali sam siguran da su prošli, da su na isti način bili tretirani kao i zdravstveni radnici, što je apsolutno i normalno. Tako da, hvala još jednom na načinu na koji se poštuje bolnica i na svesti da je Opšta bolnica Jagodina i Dom zdravlja Jagodina deo sistema gradskih institucija i veoma bitno mesto za sve nas, za naše ukućane, rođake, prijatelje, komšije i sve druge. Tako da mislim da sam bio dovoljno jasan. Ako nije, ja bih nešto rekao i spontano. Ja sam bio u prilici da vidim kako u poslednjem putovanju koje se desilo u Parali zajedno sa zdravstvenim radnicima, kako čovek iz ovog grada dobija ulicu sa njegovim imenom u stranoj zemlji, da svečani trenutak koji se desio intoniranjem himni Srbije i Grčke jasno pokazuje ko je ambasador pravi i ko pravi mostove prijateljstva između dva naroda, a takođe sam imao priliku da čujem da i predstavnici lokalnog stanovništva su veoma zahvalni što je njihova turistička delatnost, koja je njihova osnovna delatnost, bila, da kažem, uvećana brojem ljudi koji su došli pre svega iz ovog grada, ali da kažem i iz drugih gradova, u organizaciji ove lokalne vlasti, na čelu sa gospodinom Markovićem, koji je, malo pre sam rekao, i dobio 6,5 km ulice u Grčkoj, a koji je nazvao 6,5 km Srbije u Grčkoj, i svaka čast na tome. Eto, to sam neki lični utisak koji ste želeli da podelite sa nama. Da, i mislim da to treba pričati, jer činjenice govore same za sebe. Tako da, još jednom hvala i za buduće prilike zdravstvenim radnicima, posebno da razmenju iskustva i znanje, i hvala na podršci zdravstvenim institucijama. Sva saradnja je vrlo važna, rekli ste, uopšte sa institucijama u jednom gradu, lokalnom samoupravom, ministarstvom. A kakva je saradnja sa lekarskom komorom, sa strukom, kako biste vi to opisali? Ja ovako imam zadovoljstvo da kažem da je predsednik, odnosno predsednica Lekarske komore za centralnu i zapadnu Srbiju i neko ko se je utkao u Lekarsku komoru, živi u našem gradu. To je doktorka Slađana Ilić, koja svakako da svakodnevno brine i o interesima i lekara opšte bolnice Jagodina. Kad kažem brine, to je iz domena Lekarske komore. Mi smo imali nekoliko akcija
Lekarske komore Srbije, koje, posebno centralne i zapadne, koje su bile u okviru redovnih aktivnosti komore, a takođe evo u poslednjih, pošto je ovde reč o aktuelnim dešavanjima, u poslednjih nekoliko dana smo dobili jednu donaciju, naši lekari su dobili mantile u organizaciji Lekarske komore Centralne i Zapadne Srbije na čelu sa doktorkom Ilić. Ja bih ovde ovom prilikom iskoristio priliku da joj se zahvalim na tome i na svemu što čini za lekare iz celog regiona, a posebno za lekare opšte bolnice Jagodina. Saradnja sa Lekarskom komorom je veoma bitna zato što preko komore ide i licenciranje lekara. Takođe, naši lekari imaju priliku da učestvuju u različitim komorskim odborima, da li to etički ili za primarnu, sekundarnu zaštitu i niz aktivnosti u kojima imaju priliku da razmene iskustva sa lekarima iz svojih oblasti i da legalno ukradu neko znanje koje je takođe za dobrobit naše ustanove, a koje će svakako opet koristiti... Lekar uči dok radi. Jest. Uvek uči. Što se tiče Lekarske komore, završio bih i sa tim da su naši lekari dobili priliku i da budu i delovi određenih nadzora, znači da sami ocenjuju stručnost rada u drugim ustanovama na nivou Republike Srbije, a i samim tim ponovo dobiju neko iskustvo. Tako da hvala na odnosu Lekarske komore prema Domu zdravlja i Opštoj bolnici Jagodina. Ostaje li lekar uvek lekar i neko ko je i dalje vezan za svoj fakultet? Hoću da vas pitam nešto, da li postoji ta saradnja sa fakultetima? Svakako, da. Da li je to važno kada je lekar u pitanju? Jeste, to sam posebno hteo da kažem. Znači, naravno da ostaje, jer lekar ne samo da pohađa osnovne studije, nego ide posle i na različite vidove postdiplomskih studija, znači usavršavanja, specijalizacije, master studije, magistrature i prema različitim zvanjima. Tu bih želeo da istaknem jednu prelepu akciju koju smo mi, mogu da kažem, u Jagodini bili, čiji smo pioniri bili. Dekan Medicinskog fakulteta u Kragujevcu, Jakovljević Vladimir, je prepoznao nakon sastanka sa rukovodstvom naše bolnice mogućnost da sarađujemo na način da smo dobili priliku da naši lekari postanu i mentori u njihovim oblastima i čak su bili, došli su u našu ustanovu i napravili sastanke i radne grupe šefovi katedri za različite specijalističke delatnosti. Tako da su naši lekari u grupnom radu imali priliku da se dogovore kako će da rade sa šefovima katedri, odnosno profesurom, a cilj osnovni toga, ne bi mnogo da dužim, je da se uniformiše pristup zajedno sa fakultetom, što bi bilo veoma značajno, posebno sa Kragujevcom, da bi se uniformiše pristup i sa kliničkim centrom Kragujevca na koji smo mi oslonjeni. Da ne pričamo o mostovima i o usavršavanjima. Naši lekari sa takvim pristupom sigurno bi dobili i veću priliku i pristup od strane tih profesora sa kojima su se neposredno upoznali da bolje sarađuju. Moram da vam pročitam samo još jedan bitan podatak, a to je da je u ovom trenutku, kada pričamo o perspektivnosti ustanove, 37 lekara na specijalizaciji iz oblasti i na subspecijalizacijama iz oblasti koje sam malo pre naveo. Samo u 2022. godini upućeno 15 lekara na obavljanje specijalističkog staža, a takođe očekujemo saglasnost Ministarstva zdravlja Republike Srbije za upućivanje još 2 lekara u tekućoj godini. Od toga na Medicinskom fakultetu u Beogradu 13 lekara, na VMA 4 lekara, u Kragujevcu 19 lekara i na Medicinskom fakultetu u Nišu upisan je 1 lekar. Tako da, vi ste ponosni, ste i kao ustanova, kao direktor, i ti lekari su ponosni, znači im da mogu dalje da se usavršavaju. Mladi lekari se usavršavaju, donose
vid donose različite novine, novitete, to je promocija zdravstva. Verujem da u godinama u kojima se nalaze imaju svest o tome šta znači stručno usavršavanje i izražavanje kao lekar specijalista. Kada se sve sabere, 37 lekara na specijalizaciju, od kojih su, a prethodno dobrih 40-ak mladi koji su završili i tako dalje, sa iskusnim veteranima koji su pri kraju svoje karijere i radnog veka, mislim da je dovoljno pokazatelje zbog čega ova ustanova se može nazvati perspektivnom i da može da bude na snazi jedan novi zanos. I kad već govorite o perspektivi, da privedemo i kraju ovu emisiju, izuzetno inspirativno o tome šta je sve bolnica uradila i koliko naših lekara jesu vrsni i oni dalje žele da se usavršavaju i da rade za dobrobit, kako ste rekli, svih građana u tom pravcu, u zdravstvenoj zaštiti. Koji su pravci razvoja bolnice i infrastrukturni projekti? Pa pravci razvoja su, ponovo, mi smo obezbedili specijalizacije, ali mi sada želimo da dođemo u priliku da biramo subspecijalizacije. Znači, mi smo sada uputili jednog anestezijologa na terapiju bola. To je jedna oblast koja kod nas se nije pojavljivala. Znači, zatim postoji niz, ja sad ne bi da prejudiciram ili da otkrivam neke ideje i tako dalje, treba da se desi, ali ne bi volio ni da jačam znači bilo koga osim naše zdravstvene ustanove, ali imamo priliku da, nadam se da ćemo u nekom trenutku ovladati nekim novitetima iz drugih oblasti. Znači, sve što možemo, mi ćemo da učinimo, da budemo servis našim mladim lekarima, da obezbeđujemo dodatnu edukaciju, ali sigurno je puno toga i na njima samima. To je što se tiče stručnih razvoja. Pravac razvoja je sigurno i obezbeđivanje i jačanje dijagnostičkih kapaciteta, veoma važno, pogotovo u današnje vreme, u saradnji sa našim IT sektorom, koji je takođe u eri tehnologije veoma važna stvar, pa ćemo mi kao rukovodstvo verovatno znati da se setimo, a i želimo da čujemo i savete, možda od nekog građanina koji je zainteresovan da kaže ako ima neku ideju ili ako je stekao neko iskustvo. Ali da bi sve to bilo, jedan od pravaca razvoja treba da bude i obezbeđenje normalnih uslova za pacijente i za rad, znači dovoljne količine opreme i najnormalnijih stvari za funkcionisanje. Pri tome, moram da kažem samo da ne bi bilo pogrešno shvaćeno, kada pričamo o pravcima razvoja, ja svakako ne bi samo to zaustavio na lekarima. Znači, i srednji i viši kadar apsolutno ima prostora za razvoj. Mi smo za srednji kadar već nastavna baza, a i delom za viši, a nadam se da će, pošto će i novi protokoli i procedure da vode ka tome, da bit ćemo prinuđeni i da sami usmerimo naše tehničare ka stručnom usavršavanju u skladu sa novim propisima, tako da i srednji kadar takođe i te kako ima prostora za napredovanje. Kad kažem srednji, sve je više i više kadra, ne bi da pocenim, znači, a mislim da je to veoma važno. I vi ste sami rekli, na kraju sve bi to trebala da prati neka infrastruktura, odnosno da bolnica dobije neke nove obrise. Mi smo željni toga i nadamo se i zahvalni bi bili državi, da Republici Srbiji, da i Jagodinska bolnica bude jedan od prioriteta u smislu obezbeđenja nove bolničke zgrade. Ona je na lepom mestu u centru grada, omeđena prirodnom barijerom reke Belice. Tu ima puno da se radi na saobraćajnoj regulativi i tako dalje, na svim stvarima koje mogu da predstavljaju nove izazove, sve u korist zdravstvenog osiguranika kao krajnjeg korisnika. Dr. Nedeljkoviću, ja mislim da smo lepo opisali aktuelni trenutak u opštoj bolnici u Jagodini i dali neku perspektivu razvoja
kada je opšta bolnica u pitanju i ja verujem da su mnogi radosni zbog ovih specijalizacija koje ste pomenuli, da će bolnica da dobije mlad, perspektivan, dobar kadar, vrsne lekare koji će biti odlični dijagnostičari i pomoći svakom pacijentu. Ja se nadam da će to biti dovoljno jak motivacioni faktor da mi pratimo razvoj ovog grada kao sedište okruga i da budemo vodeći zdravstveni centar u ovom kraju. Držimo vam palčeve i vi odavno želimo da budemo zdravstveni centar i objedinjeni dom zdravlja i opšta bolnica, da zajedno radite na dobrobit građana. Hvala vam mnogo. Hvala vama što ste me pozvali. Bila je ovo emisija Hipokrat. Moj gost bio je dr. Vladimir Nedeljković, pomoćnik direktora opšte bolnice u Jagodini, načelnik odeljenja urgentne medicine u opštoj bolnici u Jagodini. Ja sam Suzana Lubora i želim vam do novog Hipokrata svako dobro. Najmoderniji event centar u Beogradu. Najsavremenije opremljena tri nivoa. Najluksuzniji ambijent za velike događaje. I proslave svih vrsta na ekskluzivnoj lokaciji. Event mesto broj 1. Top mesto na reci. Kopernikus 6-10. Ko kuva najviše? Svih nas. Moramo da seckamo na sitno stvari, jer mladi uvek imaju nešto preče. Koristiš li majovitu? Zato što je ukus različit. Jednostavno, fenomenala. Kad moraš brzo da pripremiš hranu i da budeš sigurna da je mnogo bogatiji ukus. Ubedljivo najbolji premaz. Kuvat ćemo zajedno. Baš. Babi jela majovitu htela. Naravno. Nema druge. Izbor je na tebi. Grožđe, kajsija ili Choco Plus. Koji je tvoj ukus? Super moćni mehanizam, energija, optimizam. Bonžita, jedina prava. Kako bi mi prijala jedna? A na koju li je bacio oko? Možda na obe? Sad ćemo da vidimo koga je on to zapazio. Dobro jutro, dame. Dobro jutro kafa, pre svega. Kupi 500 grama Dobro jutro kafe i dobiješ na poklon knjigu Daniele Stil. U kompleksu većem od 20.000 metara kvadratnih poslovnog prostora na adresi Autoput za Zagreb broj 20 u Zemunu izdaje se kancelarijski prostori različitih kvadratura od 50 do 600 metara kvadratnih. Magacinski prostor od 4300 metara kvadratnih sa visinom od 9 metara. Ponovo na našem tržištu. Kopernikus klima uređaji svih dimenzija i jačina. Kupovinom naših klima štedite 100%. Svi uređaji su A klase. Kompletne instalacije za ugradnju uključene u cenu. Iskulirajte uz Kopernikus Klima. Kopernikus Systems. Pouzdan partner u kuhinji je ključ uspeha svake žene. Moj izbor je MBS elektroštednjak, koji mi omogućava pripremu hrane na brz i jednostavan način. Potvrđen evropski kvalitet i 5 godina garancije pružaju mi dodatnu pouzdanost. Moja preporuka MVS elektroštednjak. Broj 1 postaješ ako si prvi ili prva. Broj 1 se poštuje i razlog je za slavlje. Daje ti mogućnost da budeš tamo gde želiš. Broj 1 nikad ne postaješ sam. Za njega je potrebno jedinstvo. A Rubin Rosé je broj 1. Zahvaljujući vama, budi broj 1. Na atraktivnoj lokaciji u centru Beograda, smeštenoj zgradi pod zaštitom države, idealan za poslovna i turistička putovanja.
i opremljeni prema najvećim standardima, na samo par koraka od gradskih atrakcija. Copernicus Hotel Prag, 90 godina najkvalitetnije usluge.